da putovanja, pa čak i dok nekih egzotičnih destinacija nisu namenjena samo ljudima sa nešto dubljim džepom, dokaz je i naš sledeći gost. Gotovo da nema mesta i kontinenta na planeti gde na svom biciklu nije zavirio cikloturista Zoran Zivlak. Iza njega su hiljade i hiljade kilometara koje je teško izbrojati, a upravo se vratio sa poslednjih putovanja dugog oko 6000 kilometara. Odakle je došao, upravo će nam reći Zoran Zivlak. Dobroveče, dobrodošli u Razglednice, pravo iz Centralne Amerike, ako se ne varam. Tako je, da. Dobroveče vama, našim gledalcima, pošto tradicionalno se u ovoj emisiji sa mojom Razglednicom pojavim. Pre početka razgovora samo da nam kažete da li ste se odmorili nekako, ne mogu da vas ne pitam, 6000 km. Nisam se odmorio ovih nedelju dana, evo gotovo moram priznati više spavam i pobrkao sam se i sa časovnikom, ali znam da je nova godina, odnosno želim da prvo čestitam našim gledalcima predstojeće praznike, praznici koji su bili. U raznim zemljama neki narodi, pogotovo njih i preci, su se također bakćali sa vremenom i kalendarom, tako su i preci u Centralnoj Americi, Acteci, imali svoje vreme, svoj kalendar, svoj sat. Evo i prilike da nam i opišete nešto vaše putovanje, dakle u pitanju Meksiko i Centralna Amerika, kuda ste vi, to kojim zemljama se kretali i koje su to najdraže uspomene koje vi nosite sa tog puta? Za 10. veliko putovanje sa mojim nerazdvojnim roadsterom, kapriolovim biciklom, odlučio sam se pod radnim naslovom od Tihuane do Paname. Tihuana je pogranični grad, kažu da je jedan od najvećih, najprometnijih graničnih prilaza između Sjedinjenih Američkih Država i Meksika, i odatle, dakle, kroz severni pustinski deo, sam se zaputio ka jugu. Meksiko je jako, jako veliki, preko uz pacifički deo do Acapulca, čuvenog odmarališta, odnosno letovališta, zatim u Meksiko, City, glavni veliki grad. Ovo su neki, izvinjavam se što vas prekidam, predela koje ste vi posetili i neki od ljudi, da li ste možda sreli tamo neke poznate ljude? Da, evo, zastao sam kad sam pomenuo Meksiko City, tamo živi Dejan Mihajlović, on je ovde baš trenutno 27 godina drugar srđačkog igrališta, već je državljanin Meksika, i kad sam putovao i kad mi kažete šta sam posetio, moram priznati kao geograf da sam imao, da sam nespreman krenuo na put, ali tamo neko kaže da je neznanje pola uživanja, e pa tako sam se ja zakotrljao na to putovanje, i Dejan kaže, poseti ovo, vidi ovo, vidiš ovo, ne smeš da propustiš. Koliko može više da se vide putujući na dva točka u odnosu na četiri? Šta mi zapravo propustimo putujući automobilom? Pa to je relativno koliko može da se vide, evo ovo što sam započeo. Dakle, on je mislio da ja to sve mogu da obiđem. Međutim, normalno, biciklom je dosta sporije, ali je bolje li vi to upijate, što kažem, kao da ste neki sunđer, kad se pojavite u nekom manjem mestu, u kontaktu ste sa ljudima koji možda nikad nisu ni videli stranca ili nešto vidite što sigurno ne bi videli autobusom, da ne kažem i avionom. Da li postoji mogućnost da ostanete u kontaktu sa nekim od njih, makar sa onima koji imaju ili internet ili neku vrstu komunikacije? Da, pa to je danas sasvim normalno da u svakom času i u dogovaranju tih gostovanja, da kažem, jer postoji i biciklistička, recimo, mreža, to je nešto najjače i najbolje što može da vas prati na ovakoj vrsti putovanja. Da li vi imate neki plan i program na vašim putovanjima? Kako izgleda jedan dan na vašem putovanju? Pa ugrubo imam, ali svaki dan običavam to da kažem, je nešto novo, i to je putovanje za sebe. Dakle, sad sam bio 4 meseca, to je 120 dana, 120 malih putovanja. Koja putovanja ovako izdvajate kao najdraža? Koji su to delovi planete gde niste zakoračili, možda, šta je to, što je vaša neostvarena želja? Pa, ja sam htio ovo da najavim sa onim čuvenim iz Nevena, dakle, dečački, mladalački snovi, kada lik, televizijski lik Nikola Kirić kaže, da, da, to sam ja, Nikola Kirić, ovog puta, dakle, ovog puta sam bio u Meksiku i Centralnoj Americi. Kao što ste rekli, bio sam u mnogim delovima, ali to je tako, dođete recimo u Rumenku pa se odlučujete da li ćete desno za Kisač ili levo za Petrovac. Tako i ja sam mogao da napravim mnogo. Pa to jeste lepota putovanja na nekada. Da, to je ta draž. Nisam bio na Antarktiku, ali ovako kažem, bio sam na mnogim mestima i sa ovom pričom sam sa prethodna dva gostovanja u Južnoj Americi zakružio Latinsku Ameriku, ali moram istaći da
je mnogo bolje u Južnoj Americi, ljudi u Centralnoj Americi su očito pod tom presijom, sad mi je jasno, uvek neke predrasude postoje, zašto ih zovu banana republike, pogotovo od Meksika na jug, dakle od Guatemala, Salvadora, Hondurasa, Nicaragua, Panama i Kostarike, da su to zemlje okrene svom, uslovno rečeno, neprijatelju, ali opčinjeni i gledaju na sever, misle da sva dobrota dolazi od ozgo, međutim, mislim da nije tako. A i mi polako postajemo to tropsko voće, pa se bojim da ne prođemo kao i oni. Sa kojim narodima, ajde da kažemo, smo mi nekako najsličniji, proputovali ste gotovo celu planetu, gde ste osetili tu posebnu povezanost? Pa u Južnoj Americi, u Južnoj Americi. Ja običajam da kažem da mi je Kina najinteresantnija zemlja, doduše ona je jako velika, a od kontinenta je Južna Amerika. Ništa, meni je ostalo još samo da vam poželim još mnogo takvih putovanja. Ne znam da li ste računali koliko kilometara imate iza vas, mnogo ih je, želimo vam još bar toliko. Da, kilometar nisam računao, ali priznajem da je dimenzija samo vreme, a vidjet ćemo ako zdravlje posluži, pa da će Bog da se još kotrljamo. Naravno, razglednice su uvek sa vama i ispratit će sva vaša putovanja kako bismo našim gledalacima preneli te neke zaista divne i nesvakidašnje predele koji nisu u turističkoj ponudi. Pa, da, ja sam neka vrsta neprijatelja ovim zvaničnim turističkim agencijama, ali dobro, svi imamo svoje pače pod suncem pa se snalazimo i žao mi je što nismo mogli malo više fotografija da vidimo, ali biće nova neka prilika. Ja ću se opet potruditi da napravim putopis, dokumentarni film kao obično i premijerno u tu susedstvu u muzeju prirodnjačkom da to pogledamo u neko skorašnje vreme. RTV će svakako to ispratiti. Hvala na gostovanju u razglednici. Hvala vam.